Dobro jutro. Nalazimo se u Ministarstvu za zaštitu životne sredine. Tema jeste, već krajem godine je krenula ta tema o subvencijama za električna motorna vozila. Nešto više o tome će nam reći Sara Pavkov. Ona je posebna savjetnica ministarke. Dobro jutro, Sara. Molim te, o čemu se radi? Odnosno, kakve su subvencije? Ko sve može da se prijavi? Ko sve može da dobije subvencije? I za kakve automobile? Pre svega, dobro jutro. U pitanju je subvencionisanje kupovina za električna i hibridna vozila. Uredba je stupila na snagu prvog dana posle Božića, tako da svi oni koji su zainteresovani i koji žele da kupe električno ili hibridno vozilo, a to mogu da budu fizička lica, preduzetnici ili pravna lica, to mogu da učine popunjavanjem zahteva koji je integralni deo uredbe i nalazi se na našem sajtu Ministarstva zaštite životne sredine. Na koji način će se isplaćivati te subvencije? Znači, kao što sam napomenula, prilikom popunjavanja zahteva i ovim putem naglašavam da je potrebno uredno popuniti zahtev, zato što će samo takvi se uzimati u obzir. Donosi se rešenje koje izrađuje Ministarstvo zaštite životne sredine i nakon toga se ulazi u dalju proceduru. Ono što bih naglasila da je ove godine uredba pojednostavljena u smislu da su koraci za sve one koji su zainteresovani i žele da imaju prihvatljivi vid transporta pojednostavljeni i mogu apsolutno da imaju uvid šta je to što oni trebaju da dostave prilikom popunjavanja zahteva. Iznos subvencije je u vrednosti od 250 evra do 5000 evra u zavisnosti od kategorije i tipa vozila. Baš me to zanima, koja kategorija? Dakle, koliko će biti za hibridna vozila, koliko za električna vozila? Tu nije napravljena distinkcija, tako da ne moraju da se ograničavaju zainteresovane strane koji tip vozila će izabrati. Ono što je jako važno da istaknem je da se ne radi refundacija na već kupljeno vozilo, nego je u pitanju potpuno nova procedura za subvencionisanju kupovine vozila. Tako da je važno da svi oni koji su zainteresovani ovu proceduru, ukoliko žele da imaju subvenciju, prođu zajedno sa Ministarstvom zaštite životne sredine. I da li postoji neki rok za prijavu, do kada se mogu prijaviti? Uredbom je definisano da je poslednji rok za dostavljanje uredno popunjenih zahteva koji će ući u našu proceduru 31. oktobar ove godine, tako da imaju apsolutno dovoljno vremena da iskoriste ovu jako lepu priliku koja je jedna od mera za poboljšanje kvaliteta vazduha i za unapređenje zaštite životne sredine. Hvala, Sara, puno. Nadam se da smo dovoljno informacija dali za sve one koji razmišljaju o kupovini novog automobila, ali ne bilo kog, nego električnog motornog vozila, kako bismo zaštitili našu životnu sredinu. Toliko za ovo uključenje.